Sada smo predali pozivnicu gradonačelniku za koncert koji organizujemo u subotu u 3:30, a tiče se zelene površine koju branimo već, šestu godinu. Mala predistorija što se tiče toga, ta zelena površina na uglu bulevara Patrijarha Pavla i Somborske ulice preko puta tog Galens kompleksa je 2006. po GUP-u pa i godinama kasnije bila i predviđena da bude jedan veliki park na Telepu. 2010. se to menja u Centar za vanredne situacije, nova vlast po automatizmu to prihvata. Mi 2018. pokrećemo peticiju gde sa nešto više od 2500 potpisa tražimo od gradskih institucija, od gradonačelnika i od Skupštine i od predsjednika Skupštine grada, zaštite životne sredine, da se tu vrati park, jer je to jedino mesto gde možemo da imamo park na Telepu. Mislim, Telep po broju stanovnika, ako računamo i Adice, to je jedna mala varošica, a nemamo nigde park tipa Futoškog ili Limanskog. 2018. predajemo tu peticiju, 2019. 6. avgusta Gradska uprava za građevinsko zemljište i investicije odustaje od gradnje ovog Centra za vanredne situacije zbog naše peticije. Mi odlazimo u urbanizam i kažemo u redu, odustali ste zbog naše peticije, vratite nam park, međutim tamo dobijamo odgovor da ne može da bude sve park, da će tu biti pola zgrade, pola park. To se i dešava sa ovim najnovijim generalnim urbanističkim planom i planom generalne regulacije Telepa, s tim što se donosi telepski plan pre GUP-a, tako da ono totalno van bilo kakvih propisa. Mi pre mjesec dana se sastajemo opet u urbanizmu sa gradskim vlastima i urbanistima, tražimo da se vrati park. Tu saznajemo da oni ne žele da odustane od toga, čak nemaju ni saznanja da su odustali i šta je donela Direkcija za građevinsko zemljište i investicije. Znači, uopšte nisu svesni tog papira. Oni guraju i dalje svoju priču, mi ne odustajemo od naše. Ako bude trebalo još 6 godina i 6 godina ćemo se boriti. Sada pozivamo sve građane Novog Sada, mislim tu će nam pomoći i ostale organizacije, zelene organizacije ovdje u Novom Sadu i sa Telepa, Limana i ostalih delova grada, da omasovimo. Gradonačelnika smo pozvali prvenstveno da dođe i da vidi šta misle građani na terenu, da njih čuje, da to nisu neki anonimni ljudi ili ne znam ti samo potpisi ili brojevi na papiru, nego živi ljudi koji žele za svoju decu jedan normalan ambijent gde mogu da žive. Znači, na Telepu to je jedina preostala površina gde možemo da imamo park. Ako nju upropastimo, mi smo otišli skroz u beton. Znači, pretvorit ćemo se u neke delove grada gde su zalili sve betonom. Mi još uvek pokušavamo to da odbranimo. Vi ste imali peticiju pre ovog poziva. Jeste ikada dobili neki odgovor na tu peticiju? Odgovor smo dobili zapravo samo od, ako me sećanje ne vare, od Direkcije za izgradnju i investicije, i oni su tada rekli, uopšte se nisu naveli na naš, mi smo tu stavili niz argumentacija struke, zašto misle, čak je struka i te 2010. kada se menjao plan bila protiv toga da se odatle skloni park iz plana. Oni su samo odgovorili kratko da ne, to je tako doneta odluka, bez ikakve argumentacije. Na kraju se dešava da oni i odustaju, međutim očigledno da to gradu nije javljeno ili šta već, ili su tu neki dogovori, ili ono na šta ja sumnjam da su propali tenderi kao što jesu vezano za Centar za vanredne situacije i da su na kraju oni odlučili, ok, aj sklonit ćemo to pa ćemo dati neku malu površinicu kao da bude igralište, a dići ćemo zgrade. To je moja pretpostavka. Samo da napomenem jednu vrlo bitnu stvar. Mi nismo samo tražili nemojte ovde Centar za vanredne situacije, vratite nam park. Davali smo i predloge. Gde to može da bude? Da li može da se izdeli na više lokacija, da možda bude više manjih ovih, kako se zove, vatrogasnih službi i tako dalje po gradu, koje mogu da imaju brži pristup gradu, a ne u ovom delu gde smo čak negde na periferiji i jako je teško se izvući iz tog dela što se tiče saobraćajnice. Međutim, kažem, nema tu razumevanja prema građanima. Odgovore od bilo koga drugog, tada smo tražili i prijem kod tadašnjeg gradonačelnika, nismo bili udostojeni ni odgovora da nas primi.
Mi hoćemo da razgovaramo, samo da predstavimo i da dođu na teren, da vide na terenu šta građani misle. Sada ste ga pozvali na ovaj koncert, pripremate za njega i posebno mesto da sedne ukoliko dođe. Tako je. Šta je još u planu za taj dan? To je šta će obuhvatiti ta jedna manifestacija na otvorenom? Imamo jedno 4 benda koje će tu svirati, obratit ćemo se građanima, pokušat ćemo da animiramo još više ljudi, da nam pomognu u ovoj borbi, da sačuvamo zelenu površinu. Tu će se obratiti, tu će zapravo doći i komšije sa Limana, organizovano sa Novog naselja, koji takođe imaju svoje probleme. Mi smo rešeni da zajednički pomognemo jedni drugima i da probamo da sačuvamo u Novom Sadu šta se sačuvati može. Jasno.